Treći janon. Vernima koji žive među tajnim raskolnicima i žitje svetog mučenika Gordija. Poznato vam je, braćo pravoslavna, da u našoj parohiji postoji iskriveni raskolnici, koji premda odlaze u crkvu i slušaju pouke naše, moleći se onako kako se mi molimo i pričešćujući se svetim tajnama, ipak to čine bez istinske vere, samo formalno, dok su u tajnosti oni zapravo vuci, grabljivi i najveći hulitelji i protivnici vere i crkve. Poznato vam i to da ovakvi dvolični ljudi stalno govore pravoslavnim vernicima. Pa šta, pređi u našu veru, neće ti biti gore. Spolja čini sve ono što i oni čine, govori im da si nikonovac, kao i oni što su. Ovako su staroverci, raskolnici, nazivali hrišćane koji su ostali verni celini pravoslavne crkve, priznajući zakonitog patrijarha Nikona. Od 1652. do 1658. i njegove prejemnike. A u tajnosti živi onako kako mi živimo i poseći naše molitvene skupove. Zaustavit ćemo se za sada na ovom posljednjem, pa ćemo upitati one koji vas nagovaraju da se odvratite od pravoslavne vere i crkve. Je li istina da u delima vere reč Božja, reč nije važna? Da li je moguće dostići spasenje ukoliko se jedno o veri govori, a drugo čini? Može li se spasti samo verom, bez ispovedanja svoje vere? Šta će vam odgovoriti na to? Ne znamo koji će vam oni odgovor ponuditi, ali mi smo sa svoje strane naše čime ćemo uzvratiti na lažne reči što vam ih oni upućuju. Neka čuju i vi zajedno sa njima. Kada nečasivi knez, mučitelj, osudio svetog mučenika Gordija na smrt i dok je ovaj išao na gubilište, mnoštvo prijatelja i poznanika mučenikovih pođeše za njim i gorko ridajući govorahu mu: "Preklinjemo te, ne pogubi sebe u cvetu mladosti, ne idi u smrt, jer se nećeš više naslađivati gledanjem sunčeve svetlosti. Samo se usnama odreci Hrista i tom jednom reči izbavi se od pogubljenja. Odreci se samo reči, a srcem i dalje veruj u njega i opet ćeš se spasti, jer Bogu nije potrebna reč naša, nego upravljenost uma k njemu. Poslušaš li nas, ukrotit ćeš gnev sudin i milost ćeš od Boga zadobiti." A sveti odgovarajući reče: "Zašto plačete za mnom? Oplakujte neprijatelje Božije koji nas progone. Paleći lomače radi našeg pogubljenja, oni sebi premaju neugasivi plamen adski i navlače na sebe gnev za dan suda. A što se mene tiče, bio bih spreman umreti za Hrista, ne samo jednom. Mogu li se odreći Sazdatelja jezikom kojim je Gospod dao? Jer u pismu stoji: srcem se veruje za pravednost, a ustima se ispoveda za spasenje." Poslanica Rimljanima 10.10. "I kako da se ja, koji sam vaspitan u svetoj veri, odreknem Gospoda moga, kome se od detinjstva klanjam? Zar neće nebesa zadrhtati? Zar neće svetila nebeska sakriti svetlo svoju? Zar se neće podamnom zemlja rascepiti postupnim po rečima vašim? Ne varajte se. Bog se ne da ružiti i zbog usta naših sudit će nam, pa će nas našim rečima ili opravdati ili osuditi. Zar je moguće da niste čuli strašnu pretnju Gospodnju? Ko se odreče mene pred ljudima, odreći ću se i ja njega pred Ocem svojim koji je na nebesima." Matej 10.33. "Zašto mi savjetujete da se makar usnama odreknem Hrista? Zar je moguće da je razlog tome jedino vaša želja da se izbavim smrti? Ali u tom slučaju bit ću lišen života večnoga. Zar mi to savjetujete da bih izbjegao stradanje? Međutim, ako to učinim, neću se obresti na mesto gde stradanje nema. Da, zaista je bezumno zbog privremenih dobara zadobiti muku večnu i propasti dušom svojom. Pa ako ste me sve do sada bez prestanka savjetovali prema svome viđenju stvari, dopustite mi da u ovom momentu i ja dam svoj savjet vama. Nemojte zlo misliti, naučite se da se rukovodite blagorazumnošću i istinom i odbacivši laž govorite istinu i pred svima ispovedajte da je Gospod Isus Hristos na slavu Boga Oca.
Ova će se reč začuti od svih kada dođe čas da se u ime Isusovo pokloni što je na nebesima i na zemlji i pod zemljom. Ovo kazavši, mučenik se oseni krsnim znamenjem i prekloni glavu svoju pred mačem dželatovim. Iz ovog kazivanja postaje jasno da laž govore oni koji vas od vere i crkve odvraćaju, skriveni raskolnici, govoreći da se može o veri svoje jedno govoriti, a drugačije postupati. Jeste li čuli šta je kazao mučenik sveti? Ne varajte se, Bog se ne da ružiti i zbog usta naših sudit će nam, pa će nas našim rečima ili opravdati ili osuditi. A iz ovoga svi mogu izvesti zaključak da ko veruje na jedan način, a govori na drugi, postupa isto onako kako je postupio Juda. On je naime najpre Hristu poljubac dao, a onda ga izdao. Iz svega što smo naveli, očigledno je da se na onima koji vas nagovaraju da odstupite od crkve, opravdavaju reči apostola. A zli ljudi i opsenari napredovaće od zla na gore, varajući i varajući se. Poslanica 2. Timoteju 3.13. Zato se klonite tih varalica kao smrtonosne gube, opominjući se da je dužnost vaša da svakda ispovedate svoju svetu pravoslavnu veru, ne samo delima, nego i rečima, da ste dužni proslavljati Boga telom svojim i duhom svojim, jer su Božiji. Poslanica 1. Korinćanima 6.20. Najzad, imajte na umu i to da je po reči gospodnjoj Bog omrzao sve koji čine bezakonja i pogubit će sve koji govore laž. Psalam 5, stih 6 i 7. Amin.